Pa društvo, skoro smo kod kuće, šta da radimo? Možda da idemo u šetnju? Da, tačno, idemo da se pošetamo. Ili možda da trčimo umjesto Da toga. trčimo, pa da me ponovo oboriš kao prošli put. To je bio tekst refleksa. Ne želim više takve testove. Uhvatite me ako možete. Sonic, da li ti uopšte znaš da hodaš? Ili samo trčiš? Tata, znaš da je trčanje njegova supermoć? Da, tačno. Samo ga pusti da se umori, bar će tada normalno spavati. Ti si tako smešan. Ti si tako smešan. Ja sam potpuno normalan. Da, naravno normalan. Ti si zabavan i cool. Gde je Sonic pobegao? Eno ga! Ne vidim ga. Da li je pobegao? Brz je, to je sigurno. Tamo je nešto plavo. Da to nije Sonic. Ajde ljudi, idemo već jednom u šetnju. U redu, idemo. Hajde da nađemo Sonika. O, hajde da malo treniramo, tata. Malo vežbe bi ti stajalo. Mogu i to da uradim, Ali ja sam brža od tebe. ali ja sam mali. Nema veze, porašćeš kao ja i onda ćeš biti jednako brz. Da, jedva čekam. Labubu, sve u svoje vreme. Pogledaj moj novi fancy bicikl. Pogledaj, pogledaj. Ej, dosta Veoma smeha, smešno. ljudi. U redu. Društvo, pa ja još uvijek ne vidim Sonika. Ne vraća se. Trebali bi da idemo da ga tražimo. U redu ljudi, idemo. Pomalo sam umoran od ove vožnje. Sonic je možda već pobegao u drugu zemlju. Ne govori tako, Angelina. Ljudi, gledajte, šta je ovo? Angelina, samo budi oprezna. Vidiš onu stvar tamo? Možda su radnici u blizini. Ne prilazi previše blizu. Nema nikoga ovdje, gledaj. Ljudi, ne prilazite previše blizu. Stvarno je opasno. Wow, tako je mračno unutra, ne vidim ništa. Ne dolazi ovamo, Angelina. Tata, evo, uzmi ovo. Koristi lampu. Hvala. Ne, još uvijek je previše mračno. Ne mogu da ih vidim. U redu ljudi, moramo pronaći Sonika. Idemo. Da, potpuno si u pravu, Labubu. Idemo. Naravno, to nije sigurno ostavljati ovako, ali nadam se da niko neće upasti unutra. Želim da pronađem Sonika. Onda idemo brže. Da li je Sonic uopšte imao ključ od naše kuće? Ne. Čekaj, mislim da ima. Da, imao je ključ. Da li si zaboravio? Dao si mu jedan. Da, tako je, znači kod kuće. Sonic, jesi li kod kuće? Sonic, jesi li ovdje? Nema ga ni ovdje. Sonic, izađi. Sonic? Sonic, izađi. Naći ćete svakako. Aha, Ljudi, a vi, da li ima traga od Sonika? nema ga ovdje. Već sam bio svuda i nema ga nigdje. Možda nije kod kuće. Možda je u kupatilu? Sećaš se šta se desilo sa Labubom i spageti toaleti? O da, sjećam se kako sam završio u kanalizaciji. Uf, ne želim to ponovo. Čekaj, još nisi proverio kupatilo? Ne. Onda idemo brže da proverimo. Sonic, gdje si? Sonic, jesi li ovdje? Da li je Sonic unutra? A šta je sa drugim kupatilom? Ne znam, Labubu je tamo. Hajde da proverimo. Uf, to je lepo. Labubu, šta radiš unutra? Da li je Sonic u kupatilu? Ne. Da li si siguran? Možda ja da proverim. Ne, napravio sam veliki nered unutra. Bolje je da ne ideš unutra. Neće ti se svidjeti. Labubu, nije vreme za šale. Sonic mi nedostaje. Moramo da ga pronađemo. Ali gde? Da. Da li ste proverili u dvorištu? Nisam? Ni ja. Sonic, da li si ovdje negde? Sonic, gdje si? Da li si u dvorištu? Nije ni u dvorištu ni u kući. Šta se dešava? Nije u basenu, ljudi. Ljudi, uzimam dron. Vi nastavite da ga tražite. Sonic je pobegao. Možda je otišao onim putem. To je nešto stvarno opasno. Mogao je da padne u neku zamku tamo. Suša i sva voda se osušila. Rekao sam mu da nikad ne ide tamo. Da li bi mogao biti ovde? Ne, nije ovde. Sve se osušilo. U redu. Da ovo mesto nije sigurno. Gde je moj Sonic? Plavi je i lako će se vidjeti. Ljudi voze kolica tamo. Možda otišao da igra golf.
iako sumnjam u to. O, tamo ima nešto plavo. Ne samo kontejner. Neko igra golf. Sonic! Tamo je parkiran plavi auto. Sve što je plavo sada izgleda kao Sonic za mene. Stvarno želim da ga pronađem, ljudi. Nemate pojma koliko želim ga nazad. Prvo se Labubu izgubio, a sada Sonic. Uvek se neko gubi. Možda je negde ovde. Možda se uzgubio u našem komšiluku, iako ne bi trebao. Poznajete ovo mesto? Uvek se ovdje šetamo. Poznaje svaku tačku. Gde bi mogao otići? Evo ga! Šta ako otišao onim putem i sakrio se negde? Pa pogledajte u daljinu. Ja ne vidim ništa. Dolazi peščana oluja, gledaj. Ništa se ne vidi. Mogao se izgubiti u peščanoj oluji. Možda je trčao pogrešnim putem Sonic. Tamo daleko ima nešto plavo, vidiš? Ali to je baner. Preveliko da bude Sonic. O, gubim signal. Idemo više. Sada sam visoko. Gde sam bio? Ne mogu ići tako nisko. Ili ću nažalost izgubiti signal. Moram da probam. Možda bih trebao da izađem napolje. Možda je negde ovde. Možda sedi u nekom vozilu. Ali zašto bi? Mogao je preći brdo i pasti negde. Ali sumnjam u to. U redu. Prvo moramo da krenemo u ovu oblast. Gde je Sonic mogao biti? Da li ga vidite negde? Molim vas, napišite u komentarima ako ga vidite. Možda sam ga propustio. Sonic, mislim da ga vidim. Sonika, Angelina, vidim Sonika. Angelina! Gde je Sonic? Gde? Eno ga, tamo ono plavo što sedi tamo. To nije Sonic, to su plavi ljudi iz Avatara. Šta? O, to su statue, tako je. Jesi sigurna? Da, sigurna sam. Gledaj. Proverit ću sliku i dalje ne razumem. Gledaj, tamo ima nešto žuto takođe. Pa dobro, tražimo Sonika. Čovječe, stvarno sam mislio to on. Gledaj, tu ljudi imaju krokodila u dvorištu. Pitam se da li je pravi. Ne mislim tako. I pogledajte sjajne statue Avatara. U redu, nastavimo da tražimo Sonika. Nisi ga vidjela nigde, zar ne? U redu. Svakako. Proveri sve, molim te ponovo. Gledaj svugda gde možeš. Zvaću te ako nađem nešto. Letim napred. Hajde da gledamo. Da li ga vidite negde, ekipo? Napišite u komentarima ako ga vidite. Ovo je peščana oluja. Vidljivost je prilično loša. Sve je maglovito. Ima ovde neka gradnja. Ako otiš ovim putem, to je opasno. Nije smeo da ode ovde. Možda je neko od ovih ljudi, možda su ga oteli. Čak ni ne znam šta da mislim. Sonic je otet. Nije moguće, prebrze za to. Ipak možda su ga uhvatili u mrežu ili nešto slično. U redu, neću zamišljati ništa loše. Da je Sonic imao telefon, nazvao bi ga, ali ga nema. Ne razumem zašto bi neko da sam kupio telefon. Moramo to da uradimo i Labubu također. Gledaj, gde je Labubu? O, on traži Sonika. Nastavit će da traži, izgubit će se sam. Angelina se vratila sama. Angelina, jesi li ti ovde? Pobegla je. U redu, nadam se da je tu Labubu. Labubu, jesi li ti ovde? Nema odgovora. Gledajte, da li je to Sonic? Učinilo mi se. Mislio sam da sam ga video. U redu. Mislim da sam već preleteo ovaj kraj. Celu oblast. Ako ga nema ovde, ne znam kuda da idem dalje. Nemam pojma. Automobili prolaze, ljudi svuda. A ako se nešto dogodilo, neko bi to primetio. Iako nam verovatno ne bi rekli. To je sigurno. Šta da radim? Sonic, molim te, pojavi se negde. Čak i na trenutak, samo da znam da si živi blizu. Sonic, kaži se. Sonic, čuješ li me? Moram da povežem zvučnik na dron. Da bi me čuo. Leteću okolo i zvaću ga. Sonic, Sonic, Sonic. Možda će me čuti i vratiti se. Samo se izgubio. Previše daleko otrčao. Zašto je morao da pobegne? Rekao sam mu da ne trči. Rekao sam mu. Ne trči, Sonic. Molim te, nemoj da bežiš, Sonic. Molim te da nemoj, tamo ima napuštena oblast, ima obezbeđenje na ulazu, nije mogao da prođe. Iako Sonic može ući bilo gde, u planine, ka okeanu, danas čak ne možemo da vidimo okean zbog peščane oluje, vidite ljudi, ništa nije vidljivo. Pesak dolazi iz Sahare, to je loše, bit će teško pronaći Sonika, ne vidim ništa u oblasti. Baš ništa. O, Angelina se vratila. Jesi li video Sonika? Ne, nisam, nažalost, pretpostavljam da ga ti nisi našla. Gdje je Labubu, Angelina? Emo, u dvorištu. Uživa na ležaljci. Trebalo bi da traži Sonika. Ali dobro, mali, neka ga. Možda se i on izgubi. Mislio sam da sam video negde ovde Sonika. Gledaj, vidljivost je stvarno loša, pa se mogao izgubiti u pesku. Razumeš, to je opasno. Šta je to? Ne znam. Da li je to Labubu? Labubu je napolju. Možda je to ipak Sonic. Nadam se da jeste. Šta? Ponovo? Šta ponovo? To si ti?
O, zdravo, ponovo se srećemo. Čudno, zar ne? Veoma čudno. Verovatno znaš gde je naš Sonic, zar ne? Labubu, zar ne? Ne Labubu, naš Sonic, on je plave boje. Da, to je on, vidiš? Da, on je zaglavljen između paralelnih svetova, baš kao što je bio i Labubu. Da li je stvarno pao u tu otvorenu kanalizaciju koju smo videli? To je moguće, provjerili smo, ali je bilo mračno. Spageti toaleti, da li on unutra? Hej, ne ljudi, prvo morate da ga spasite. Napravite mi malo špageta i ja ću vam pomoći. Razumem, dakle to je jedini način. Dobro je da imam špagete kod kuće, idemo brzo. Tata, mogu li ti nekako pomoći? Da, naravno, pronađi špagete negdje na polici. U redu. Ne vidim ih. Hvala. Eto. Mislim da nemam paradajz pastu. To je problem. Spageti toaleti možda može bez paradajz paste, a? Što to pričate? Špageti bez paradajz paste? Stvarno? Ne. U redu, idem brzo do prodavnice da Zar uzmem. ovo nije ono što tražiš? Gde si našla? Gde su bile špageti? Prekrasno, nema potrebe da idem u prodavnicu. Bravo, Angelina. Ma ništa. Hej, šta se ovdje dešava? Labubu. Šta? Spageti, toaleti, šta radiš ovdje? Pomažem vam da pronađete Sonika. Da li je pao u kanalizaciju kao i ja i sada se boji da se vrati kući? Ne. Prvo ću pojesti pastu, a onda ćemo sve prešiti. Pasta je spremna. O, savršeno. Angelina, daj mi pastu. Dolazim. Hvala ti. Izgleda dobro. Sada će sve biti u redu. Špageti, gde si? Dolazim. Ej. To mora biti jako ukusno. Ako ostane nečega, pustit ću te da probaš. Ne, Špageti, sve hvataj. za mene. Sipaj sve ovdje. Hajde. Izvoli. Sve je tvoje. Oho, to je bilo brzo. Da, to znači da će Sonic doći nazad. Gde je? Gde da tražimo Sonika? Pronađite bilo koju otvorenu kanalizaciju i vaš Sonic će biti tamo. Verujte mi. Moramo trčati tamo, Da, požuri, hajde Labubu. da spasimo Sonika. U redu, spageti toaleti. Kreni sa nama. Gotov sam. Gde je WC? WC? Naravno imamo toalet. Hajde, pokazat ću ti. Tamo smo ga našli, pored toaleta. U pravu si, idi tamo. Pa bilo je lepo vidjeti te. Dakle, mislim da je vreme da je se oprostimo. Da, srećno. Moram ići. Dobro, u redu, vidimo se uskoro. O, ljudi. Vratio sam se. Više neću bežati. Sonic! Moj prijatelj je pronađen, izgleda kao ja u pasti. Sonic! On je tako smešan, ljudi. Lajkujte ovaj video i zapratite naš kanal. Vidimo se uskoro. Volimo vas. Ćao! Ćao! Jao, Labubu, nemoj pojesti sav džem, ostavi bar malo za kasnije, ti baš voliš slatko, a? U redu, ostavit ću jednu kašiku. Njam, njam, njam. Sviđa mi se kako radiš to njam njam, niko to ne radi kao ti. To je verovatno dostava voća, ili Angelina? Ja ću otvoriti. U redu. U redu, pa ko je Labubu? Gde si? Čuješ li me, Labubu? Šta se dešava? Labubu, zašto samo stojiš tamo? Labubu? Labubu? Šta si uradio? Jesi li uzeo maminu farbu i ofarbao se? Kakva farba? Od uvek sam bio ovakav roze, tataraj mi. Kako to misliš? Uvek si bio brown, ofarbao si se. Zašto si to uradio? Od uvek sam bio roze, jeste li zaboravili? Čekaj, zašto govoriš svi u množini? Ko je došao? Upravo si otvorio vrata. Ko je bio tamo? Ja sam došao, ko drugi? Ti si došao.
Ne, sada stvarno ništa ne razumem. Gde je Brown Labubu? Labubu, gde si? Ljudi, da li je Labubu oduvijek bio roze? Mogu da se kunem da je bio Brown. Jesam li poludeo? Nešto ovdje nije u redu, neko me sigurno zavitlava. Nadam se da će Anželina uskoro doći da potvrdi da smo imali Brown Labubua. Ili možda je stvarno bio roze. Tako sam zbunjen. Wow! Obično ja puštam vodu za tobom. Oho, jesi li porastao? Ni Anželina nikad ne čisti pod kod kuće. Dobar posao. Wow, i cveće zalivaš. Kako si dobar, Labubu. Hajde da nam napravim čaj. Hoćeš malo? Da, želim čaj. Hvala ti. O, usput, hoćeš malo džema? Ja uopšte ne volim džem. Ti ne voliš džem? Ljudi, da li je ovo uopšte moj Labubu? Moj Labubu je obožavao džem. Njam, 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 njam. Dobro, Labubu, ti popij čaj dok ja idem u prodavnicu po džem. Džem? Moram da kupim U džem. redu. Treba li da ti kupim nešto iz prodavnice, Labubu? Ne, ništa mi ne treba. Dobro, onda se vidimo uskoro. Brown loptice. Onaj u kuhinji definitivno nije moj Labubu. Moram da nađem svog Brown. Gdje je mogao da ode moj Brown Labubu? Da li je pobegao i došao roze da ga zamijeni? I zašto? Ljudi, pišite u komentarima šta se desilo, šta je moglo da se desi. Sada ću odmah pročitati vaše komentare. Pomozite mi, molim vas. Napišite sve što mislite o tom gdje bi mogao biti moj Brown Labubu. Zašto imam roze kod kuće? U redu, šta se dešava ovdje u kući? Labubu, jesi li ti to uradio? Labubu? Labubu, gdje si? Oh, čoveče, šta se ovdje desilo? Zašto pravi takav nered? Gdje je roze, Labubu? Brown je otišao. Roze je otišao. Šta se dešava? Ovo je ludnica. Zašto je ovdje tako mokro? Da li je bila poplava? Čoveče, šta se ovdje dogodilo? Ljudi, molim vas, pišite u komentarima šta se dešava kod mene. Gdje je Brown Labubu? Gdje je roze, Labubu? Zašto je kuća u neredu? Zašto je sve mokro? Moram da ih obojicu pronađem. Možda bi trebalo da obiđem i pitam ljude. Možda ga je neko video. Na kraju krajeva ne viđa se svaki dan živa Brown plišana igračka na ulici. Ispostavilo se da niko ne zna gdje je Labubu. Nikoga nije video. Mislim da ću pokrenuti dron i potražiti Brown Labubu. Možda se desi da pronađem i neki roze. Stvarno ne razumem zašto je Brown otišao, roze došao ili šta se uopšte desilo. Možda se Brown nekako transformisao u roze. Ne razumem. A onda misteriozno nestao. Ne znam, odleteći u taj grad. Zašto je ovdje signal tako loš? Hej, kao da mi je neko prekinuo signal. Jao, čoveče. Dobro, spustio sam se niže. Poleteću ka polju.
Ok, mnogo je bolje ovdje. Tako je mnogo bolje. U redu, Brown, roze. Definitivno ću primetiti roze. Ali Brown će biti teže vidjeti. Iako je leteo, mogao bi da se izgubi u travi. Bolje da se vratim. Možda da se vratim ka gradu. O, neko me zove. O, to je Anželina. Ćao, Anželina. Labubu. Da, tražim ga upravo sada. Blizu mora. Ko ti je to rekao? Dobro, shvatio sam. U redu. Znam gdje je to. Baš tamo, u redu, doneću ga kući, ne brini, hvala, mnogo ti hvala, Ljudi, to je bila Anželina, njen prijatelj zvao i rekao da je video Labubu blizu mora, prskao se u vodi, to je nekako čudno, bukvalno je odmah iza šume, pa pošto je dron već na nebu, poslaću ga pravo tamo, dron će brzo stići, već sam blizu, sad vidim more, letim iznad njega, negdje ovdje blizu hotela. Anželina je rekla da je postoji put do mora i da je Labubu bio baš ovdje. Šta bi on mogao da radi na moru? Pa dobro, toplo je vrijeme, razumem. Njegova krznena bunda je topla, Brown i gusta. Naravno da mu je možda vruće i da je otišao da se kupa. Ali zašto mi ništa nije rekao? I odakle je došao roze Labubu? Ne razumem. O ne, počeo sam da pričam i odleteo sam previše daleko iznad mora. Moram da se vratim. Zašto sam to uradio? Moram da vratim dron. Ups, izvini, pritisnuo sam pogrešno dugme. Čekaj, šta je ovo? Da li sada gledam dole u vodu? Zašto je tako Brown i prljava? Izgleda nekako ružno. O, to je zato što je pesak žut. Jao, neko stoji u vodi. To je neka osoba. Ovdje se uliva u potok. Ovdje je Labubu posljednji put viđen. Možda pliva negdje ili je otplivao. Nemam pojma. Mogao bih sada da odem tamo, ali ako ga ne vidim sa dronom, on nije u vodi. Ne možeš plivati sam, zar ne ljudi? Kada ste mali, uopšte ne bi trebalo da prilazite bilo kakvoj vodenoj površini. Čak i ako znate da plivate dok ne napunite 18 godina, bolje je ne prilaziti vodi, pogotovo ka ledu zimi. Zapravo nikada, ni leti ni zimi, samo kada su vam roditelji u blizini. Dobro, bolje da letim bliže obali. Skenirat ću celu plažu. Sa visine ga verovatno neću vidjeti. More i plaža su beskrajni. Mogao je da trči bilo gde. Pogledajte ovo kretanje. Neko se prska u vodi. Jesu li to ljudi? Da, to su ljudi koji se prskaju. Labubu obično ne ide blizu ljudi. Uvijek je sa nama, ali kada idemo ka ljudima, on pokušava da ih izbegne. Naše more je ogromno. Možeš da plivaš i plivaš. O, vidim nešto u vodi. Jako liči na Labubu. O ne, to su samo neki muškarci koji plivaju. Ne, Labubu je verovatno već otplivao i izašao iz vode. Nije ovdje. Ali ću leteti bliže plaži. Ako ga vidite, drugari, molim vas napišite u komentarima minut kada ga ugledate. Uvijek čitam komentare. O, evo reke koja se uliva u more. Ovdje je viđen gde reka ulazi. Dakle, mogao je otići recimo u ovom pravcu. Iako sam upravo ovdje leteo, hajde da idemo ponovo. Možda letim previše visoko. Labubu bi bilo teško ugledati sa visine. Pitam se, gdje je sada roze ako je Brown viđen ovdje? Da li je to on u vodi? Ne, opet su to neki momci koji plivaju. Puno ljudi. Zašto Anželinina drugarica nije mogla samo da pozove Labubu? Samo ga je vidjela i pozvala Anželinu. A Anželina se naravno uspaničila. Tatar, zašto je Labubu sam na moru? Vidjeli su ga tamo. Pa šta mogu da uradim? Ne znam gdje je otišao. Ne kontrolišem ga. Zaista ne mogu da razumem šta se desilo. Znate i sami, bio je Brown, a onda odjednom roze. Ništa ovdje. Šta da radim? Čekajte, šta? Ovo je farba. Nisam kupovao farbu. Roze farbu. Šta radi roze farba u mojim kolima? Ne razumem. I još roze. Šta se dešava? Šta se uopšte ovdje dešava? Šta je ovo? Ponovo. Brown krzno. Labubu. Krzno. Roze farba. Da li je ovo šala? Da li se Labubu samo ofarbao i zeza me? Nije valjda to istina? Šta se dešava? Tata Rajmik, Labubu? žao mi je.
Nisam to hteo da uradim. Da, već sam shvatio šta si uradio. Našao sam farbu, a kupatilo je bilo potpuno mokro. Pokušavao si da se opereš tu boju, ali zašto si sve to uradio? Hteo sam da znam da li me voliš ili ne. Naravno da te obožavam. Nisi morao ništa da radiš. Zbunio si me. Čak sam pomislio da sam poludeo. Hoćeš li mi oprostiti, tata Rajmik? Ispalo je stvarno glupo. Naravno da ću ti oprostiti, mali moj. Ponekad da bi bio voljen, ne moraš se menjati. Samo treba da budeš svoj. Volim te, tata Rajmik. Baci 5. I ja te volim, moj Labubu. Usput, šta si radio na moru? Pa, pokušao sam da sperem farbu. Ništa mi nije uspelo u kuhinji, pa sam prešao u kupatilo, a ni to baš nije pomoglo. Onda sam odlučio da odem do mora. I slana voda na neki način je lako sve pobrala i ponovo sam postao Brown. Labubu, kakva avantura. Usput morat ćemo da očistimo kuću. Potpuni haos. Znam da si sada dobar u tome. Pa da, trudio sam se. Naučio sam kako da čistim. Nema problema, sredit ću sve. Drugari, zapratite kanal Anglikosik. Vidimo se Ćao, uskoro. uskoro se Ćao. vidimo.